vreme ziskuje vanredne mere, tako da smo bili primorani da se hitno nađemo sa gospodinom Predragom Vučinićem, Australijancem na privremenom radu u Beogradu. Šalu na stranu, ništa ozbiljnije nemamo danas od situacije na Kosovu i Metohiji. Naš dobri i čestiti izdajnički predsednik i hoštaplerska vlada koja predsedava strani državljani, a vladaju ovom zemljom, naravno, popet ponižavaju srpski narod. Da li sam u pravu ili grešim, gospodine Vučiniću? U pravu si, a i grešiš, ovo, ja to je drugo. Pa, ovi događaji na Kosovu, ja bih ih vezao, to su dva događaja koji su razdvojeni 15 dana. Onaj je prvi bio sa tablicama, a sad ovaj drugi sa, kako bi rekao, akcija povodom navodnih želje da se srede neke carine ili ili šta su god izmislili kao razlog. I ja sam slušao i komentare drugih ljudi, da ne ispadne, da ne pravi se mnogo pametan, ali uglavnom ja se slažem sa većinom ovih ljudi koji tvrde da su ova dva događaja, znači dva upada ROSU policije u Severnu Mitrovicu, tempirani i napravljeni isključivo sad zbog ovih izbora koji, koliko znam, u nedelju trebaju da budu na Kosovu. I tu je Kurti kao dosta iskusan i pametan političar gurno ova dva događaja, tako ih lepo tempirao, jedan dve nedelje, jedan nekoliko dana pred izbore, zato što on, slično i ovdašnjem predsedniku, te događaje koristi isključivo ono što je njemu najvažnije, naravno da podigne rejting i da ponovo uzme vlast i učvrsti je. I to je po meni jako, jako evidentno. E, ono što je isto i za Kurtija i za Vučića, bar jedna stvar im je zajednička, to je da je njihovo biračko telo i njima i nama, uglavnom, što statistika govori, 60% tehnički nepismeno. I onda ova sva propaganda i priča koju oni rade u stvari je namenjena za te nepismene ljude kod kojih može da proći. I on je, Kurti je jako dobro u svojim medijima objasnio tim nepismenim biračima da on u stvari može kad god hoće da upadne u Severnu Mitrovicu i da to više nije teritorija koja je zabranjena, kako bi rekao, za šiptare, jer do pre briselskog sporazuma oni tamo nisu mogli ni da ulaze. A sada, prvo je puklo sa Đurićem kad su ga uhvatili tamo i izveli napolje, to je bila, čini mi se, prvi put da su ozbiljnije ROSU jedinice upala, znači, u centar srpstva tamo ostalo na Kosovu i Metohiji u Mitrovici. E sad, pre dve nedelje, znači, razlog je navodno bio registarske tablice, a sad je razlog kao kontrola carinskih papira. Što je najgore, ipak je ovaj Kurti bio ipak dovoljno pametan da u oba slučajeva, u stvari, ako ćemo tačno, on sa strane, ako ga neko gleda, a navija za njega, može da kaže da on tehnički ima pravo. Jer prošli put je on u stvari reagovao na te tablice ili je to potpisao Vučić pre 5 godina da se te tablice menjaju, i on je sad iskoristio idealnu priliku da tu napravi gužvu, a da ne mogu da mu kažu da to radi protivzakonski. I sad je on ovo uradio navodno da se bori protiv tog šverca ili korupcije. I ja ne znam da li si ti pratio, ja sam bio, a bio sam iznenađen, da ne kažem, da ne preteram, zaprepašćen, ali danas sam čuo komentar i od jedne poslanice iz Nemačkog parlamenta i iz jednog poslanika iz Holandskog parlamenta, gde oboje jako podržavaju Kurtija i oni objašnjavaju da Evropska zajednica traži od svih država Zapadnog Balkana da se oštrije bore protiv korupcije i da je ovde Kurti pokazao kako, eto, treba da se bori protiv korupcije i treba da ga podržati. Znači, ova akcija Saberi oduzmi, koliko god se mi budimo, ima podršku ovih zapadnih i ima podršku ovih Kurtijevih glasača i on je tu odličan posao napravio.
E, sada, ovde Vučić gleda na bilo čemu i na svačemu da i on ubere neki poen i njemu idu izbori. Tako je on osmislio da ode sada na Kosovo, ne na Kosovo, nego u Rašku, je tako, i da on tamo sretne se sa predstavnicima Srba sa Kosova, i naravno da je bio plan da on sad tu napravi neku predstavu da se ljudi oduševe. I verovo ti ili ne, ministar Vulin je izjavio da je Vučić tako reagovao na toj sednici, i da ga citiram, da će biti zapamćen u kolektivnom pamćenju srpskog naroda. To što se desilo sad tamo gde se našao, a tamo je po mene on doživao jedan težak poraz ili jednu katastrofu, da u jednom momentu čak su ga i prekinuli ovi Srbi sa Kosova zato što su protestovali, i on ima ništa, nije mogao ništa da kaže, osim da im prodaje bele bubrege i ništa drugo, da pali, da upotrebim taj beogradski izraz, da pali onaj jadni i napaćeni srpski narod koji je tamo došao. I šta je rekao? Rekao je ništa. Ali između ostalog je rekao, rekao je da će Srbija da reaguje ako budu napadnuti tamo srpski narod, a danas je baš evo par sati pre ove naše emisije, kad su ga pitali konkretno kako će on to da reaguje, a on je mudro odgovorio, bolje i da to ne saznate, kao to bi valjda bilo nešto strašno. Ja stvarno razmišljam šta bi mi mogli tamo da uradimo tehnički, i moram da priznam, možda ti imaš neko drugačije razmišljanje, ali moje razmišljanje je da ne možemo da uradimo ništa osim da izložimo riziku te naše vojnike ili žandare koje pošaljemo da budu pobijeni. Ja sam ovde bio, kad je bilo pre jedno par nedelja, kad je bila parada pedera i lezbejki, i krenuo sam tamo da bi čak i napravio neki, ako mogu, neku reportažicu kako je tamo, i nisam mogao da prođem zbog odreda policije i ne znam kako da ih nazovem, ovih specijalnih snaga. I tu, pošto blizu živim, mogao sam da vidim, šetajući se jedno pola sata, veliki broj, ajde da kažem, više stotina policajaca i žandara u punoj najnovijoj opremi, veliki broj onih kombija, nekih opet najnovijih Volkswagenovih gde se trpaju oni. Vidim da su odlično opremljeni, ima ih jako mnogo. Kod Slavije sam vidio čak i desetak konja ovih policijskih i ne znam koliko pasa ovih policijskih, tako da po meni, nisam tu neki stručnjak, ali mislim da bi samo oni koji su bili angažovani za pedere i lezbejke mogli tehnički da ulete sa nekih helikopterima ili uz podršku nekih oklopnih vozila ili možda čak i helikoptera, i da bi mogli za jedan dan da, kažem, uvedemo red u toj Severnoj Mitrovici, ali pod jednim malim uslovom, a to je da Amerikanci i Evropljani ne reaguju i da kažu u redu je, dobro ste to uradili, i da ćute. A to je nemoguće. Nemoguće. I opet, ja bih rekao sad ovu neku svoju teoriju, kada se govori o sadašnjem Kosovu, onda obavezno ovi na televiziji ubace ono samo proglašeno ili tako neke izraze, a u stvari, po meni, najpravilnije izraz šta je Kosovo. Kosovo je srpska teritorija koja je okupirana od Sjedinjenih Američkih Država. Znači, Sjedinjene Američke Države su nama to oteli u ratu koji smo mi izgubili, izbacili su nas odande i zauzeli to Kosovo, i to je njihovo, američko, ne šiptarsko. I onda su oni odlučili da šiptarima daju da to vode, da im budu poslovođe i da završavaju te tehničke poslove, ali to je njihovo, to je američko. I znači, ako mi, izvini ja opet da ne ponavljam stalno da je to moja teorija, ako mi uletimo na Kosovo ili ako stanemo srpskom čizmom ponovo na tu našu teritoriju, znači mi ulazimo u američku teritoriju. Napadamo Ameriku, napadamo NATO. E sad, ja ne mislim da sad, znači krajem 2021. godine, mi imamo bilo kakve šanse u takvom ratu. Čak mislim da je sad geopolitička situacija takva
da ovi Amerikanci jedva čekaju da imaju neki dobar povod da naprave neki kraći, a žešći rat, iz mnogo razloga, pa da pokažu da su i dalje sila, možda da zatrpaju i blamažu koju su imali sa Afganistanom, opet sada su u veoma oštrim nekim odnosima i sa Kinom i ne tako dobrim sa Rusijom, pa njima bi prijalo, leglo bi im da imaju tako neki manji rat u kome bi oni nekom preteranom silom pokazali da su gazde. Tako da mislim da nam nikakva šansa niti prilika sad nije bila, nažalost, da reagujemo, a ja i dalje mislim kao neki drugi, ako Bog da, moramo da budemo strpljivi, pa da se ukaže neka bolja vremena koje će da dođu i kada Rusija bude raspoložena da nam pomogne, a sad ne verujem da jeste u ovim vremenima, znači kad se tu nešto pomogne, kad Rusija bude raspoložena, onda trebamo da uletimo i da napravimo jednu oluju po ugledu na Hrvate i da vratimo tu našu teritoriju koju nam je oduzeta. A ovo što Vučić obećava, to su samo teško prazne priče, to je populizam i to je, kao što kažem, jedan greh da ti tako, da kažem, lažeš onaj napaćeni narod sa onog mučeničkog Kosova. Cijela ta situacija deluje na kao ono vicu, striko, nema više da me braniš, to su prilike ovi nesiti ljudi dole rekli. Ne slažem se da mi nemamo šta da radimo i da ne možemo da se borimo. Naravno da možemo, prvo i osnovno, hajde da radimo ono što rade oni. Tako, drže se potpisano, pa hajde mi da se držimo 12.44. Hajde insistiramo na tome i da se potpuno povučemo iz pregovora dok se do sada potpisane stvari ne obave. Hajde se potpuno povučemo, oni ne mogu da dobiju priznanje ako se mi povučemo iz toga. Pa prosto na tema nešto, ali gledaj, znači, slažem se ja da mi možda vojnički nije pametno da mi uđemo tamo, ali ne bi ni škodilo da su malo, a moglo je, imalo je dovoljno vremena, Zapad nas je pustio kao i pre 15 dana, kao i 90. godina. Oni uvijek daju šansu da se to reši diskretno i brzo, međutim to naš, usudio bi se reći, vladalac koji nema ono što je potrebno da bi se bilo muško, jednostavno ne rešava ono što mu i ne koristi prilike koje mu oni poklanjaju. Ja se slažem da mi ne možemo vratiti sa Amerikancima, ali moglo je malo zbiljnije i čvršće da se odreaguje i mogli su naši da uđe da lupaju neke šamare, da izađu i da diskretno se povuku nazad i sve bi to bilo u redu. Toliko je moglo da se uradi u tih par sati, koliko ne bi bilo dozvoljeno. Kad se umeša KFOR, kad oni stanu, onda je stvarno nerealno očekivati da će moći sa njima da se tamo pijemo i tako dalje. Iako se zna iz 99. godine da oni ne prolaze dobro sukupu sa našom vojskom. Ali vidiš, ti kažeš šta bi trebalo se uradi, ja se slažem. Znači ima tu mnogo nekih metoda i akcija koji bi mogli da se urade, a ne nekoj frontalni napad. Ali mi, ovaj koga si ti pomenuo, a koji nam državu vodi, on radi suprotno. Jer koliko vidiš, on je čak pozvao Srbe da izađu na ove izbore šiptarske. Znači, mi dok ovo pričamo, oni nas napadaju, a Srpska lista bi mogla tehnički i da tu vladu sruši. Znači, zamisli ti sad, mi imamo bre ljude koji rade sa njima, koji su im u vladi, s druge strane, eto, pozivaju se Srbe da učestvuju na tim izborima. Ja, što ti kažeš, jedna od prvih poteza koji bi trebalo da bude da Srbi bojkotuju i izbore i sve šiptarske institucije, ali vidiš, radi se potpuno suprotno. Znači, mi u stvari priznajemo sve te njihove institucije, zajedno sa njima smo u vladi, pa u vladi su zajedno sa tim Kurtijem istim i onda, ne znam šta ti kažem, to je neka čudna situacija, jako čudna. Ja bih samo tu dodao ovo što si ti rekao, ti znaš bolje naš narod sa Kosova, bio si tamo više puta, ali mislim, kad slušam sada reakcije pojedinaca koji nekako prođu kroz ovu medijsku filter
da možemo da čujemo. Vidim da su ti ljudi u stvari najviše pogođeni, a ti mi reci jel se slažeš s tim ili ne, u stvari onim što se dešava, a to je ponižavanje. Oni gledaju da što više ponize taj narod. I ako se sećaš kad su prvo uhvatili i izvukli iz Mitrovice Đurića, ako se sećaš, to je bila jedna scena gde on ulazi u veliku salu, gde svi aplaudiraju, on diže tri prsta u vis, oni viču Srbija, Srbija, i u tom momentu uleću u Rosu specijalci i ko životinju ga tu mlate i izvlače napolje. Znači, to je jedna bila blamaža i jedna sramota da negde u tvom centru nekog koga oni smatraju onda za nekog svog šta im je bio Đurić, tako ko nekog kera izvedu i posle ga ko najgoreg kriminalca vode ulicom, naravno, to je jedna parada, tako, da se vidi. Sa ovim tablicama što se sad desilo, ja ne znam kako je to promašilo se. Zamisli to poniženje da ti ideš u neku zemlju i da ti neko kaže, e sad moraš da prelepiš nalepnicu preko grba tvoje zemlje. To je ponižavanje, apsolutno ponižavanje. To, na primjer, eto, ni jedan državljanin, ni jedne zemlje u svetu, osim mi, ne mora da zalepi nalepnicu preko svog grba, ma gde išao, ma gde išao. I to je jedno opet teško poniženje koji valjda neće, valjda njegova ta mašinerija propaganda to ne govori o tome da to narod ne bi shvatio. I sad opet i ovde jedno teško poniženje da negde u tvojoj Mitrovici gde ti živiš, koji je tvoj kraj, da je izlepljen srpskim zastavama, gde su samo Srbi, da dođu šiptari i uđu u apoteku da bi odneli lekove koji su došli iz Srbije. To je ponižavanje. Ponižavanje. I što ti, ja verujem da tu, ako bi ti gledao koja je tu neka ekonomska korist kao za Kosovo, kao državu, što će nas preče, ne znam, šverc tih lekova, pa oni nisu se setili, ako se već bore protiv korupcije, da spreče kokain i heroin, gde je centar evropski tamo na Kosovu i protok tih droga, znači to je u redu. Drugo, zna se da je taj kriminal i korupcija na Kosovu još i veći nego u Srbiji, pa ti vidi koliki je. I sada oni pokazuju mišiće na nekoliko apoteka koje su u Kosovskoj Mitrovici. Znači, to nije stvarni razlog, nego je razlog, ovo što kažem, ponižavanje srpskog naroda koliko god može. I sad se videlo ovog puta da u stvari taj narod koji je vikao na Vučića na ovom sastanku i koji je došao dole za veliko iznenađenje, čak se vidim tu i Vučić iznenadio, jer on očekivao kao ovde u Srbiji, gde god dođe, znaš, oni svi tapšu, ustaju pet puta, zahvaljuju se, do zemlje se savijaju, i sad je odjednom on našao se u jednoj situaciji da su došli ljudi koji se bune, koji viče na njega, i mislim da je to što je provocirao taj narod u stvari ponižavanje našeg naroda. Da je to bila kapisla koja je izazvala tu eksploziju nezadovoljstva, jer ovo sve, ali ovako vidljivo i brutalno ponižavanje, to ovaj narod tamo ne želi da trpi. A šta će sad da se desi dalje, ne znam, možda se sve i smiri. Meni je iznenađujuće, moram da ti kažem i kako se to smiralo, jer danas su izveštaji da su sve barikade u Mitrovici sklonjene, da je sklonjena i glavna barikada sa Ibra, da je to sve sad mirno i ničeg nema, kao da se ništa nije događalo. Znači da je onima tamo koji su poslušni, naravno ljudi ne mogu ni da biraju, da je stigao iz Beograda signal da oni to sve moraju da raščiste i da bude mirno. I meni je opet zanimljivo da i ovi sa Kosova, naročito Vučić, stalno daje njima poruku, nemojte da budete isprovocirani, nemojte da bude isprovocirane, te nemojte da nasadnete na provokacije. Šta znači nemoj da nasadneš na provokacije? Ja to razumem, znači ako oni dođu da biju, a ti idi u kuću i sakri se, nemoj da ih provociraš. Možda je to i rešenje, ne mogu da kažem, ali to pokazuje da ipak da to miriše na predaju i izdaju. A voleo bi, jako bi voleo da grešim i da me demantuje vreme, pa da se sad za par nedelja preokrene, pa da mi vidimo u stvari da to nije izdaja i nije prevara, a po meni jeste.
to je izdaja i potpuno izdaja tog srpskog naroda na Kosovu i koja je jako vidljiva od strane naravno ovog vrhuške srpske.